Ok, ljudi, trebalo bi da smo probali, sad ću provjerim. Ok, da, live smo. I dobrodošli u novi live. Po naslovu i po slici možete da vidite, odnosno da pogledite šta danas ima da radimo. Da se ima da istražimo tu svetlju kuglu koja svetli nad, odnosno, leti nad Polar Peakom. I to bi trebalo da je Ice King sa mačem. A pokazat ću vam još par stvari oko toga, tako da ne brinite se ništa. Trebali bi u ovoj epizodi apsolutno, odnosno ne u ovoj epizodi, u live, ne znam šta pričam. U ovom live da saznamo apsolutno sve što možemo o Torazon Kuli i tim stvarima i o ovim tajmerima na televizorima. Ali više ću vam jasniti kada budemo stigli do nekog takvog tajmera. Ok, trebalo bi iz lobija da možda se vidi, sam dođem na malo. Eno ga, eno je. Ljudi, tamo tačno, vidite. Wow, nekakve druge kugle su oko njega. Vidite vi ovo. Ok, jedan gledalac, ok. Eno ga, tamo je. Dakle, na polar piku, sad ću tačno na to pite, trebalo bi da ubrškom. Dakle, iskakam negdje ovdje, okej. Okay. Ne još. Ne još, sad. Dakle, ova kula se vidi sa Spawn Islanda. Tako da, to je nešto veoma bitno i to bi trebalo da je novi event. I ta kugla bi čini mi se trebalo ubrzo se otopi valjda. Ovdje pisali, otvori taj glider. Ovo mora do kraja da dođe. Da, nešto unutra. Ili neko. Jeste, to je Ice King, ljudi. Ne vidim da li ima mač. Mi sam da je zamrznut i on to je vatra ovdje. Ok, dobro, dobro. Wow. Nije pametno biti ovdje baš sad. Ok, idem vam. To je za sad najlogičnije. Dakle, to tu je yes ice king, nisam siguran da li sam mačom, ali to je vreme do topljenja. Sad ću da vam pokažem u tim nađem neki TV u nekim odličima. Čim se jedan ili dva tajmera već istekao. A što mislim da oni stvari okolo okolo te ledene kugle jednostavno su tajmeri, odnosno ne znam kako to da objasnim. On prvo nakon neki od satova na televizoru. Sam kada ti sjeti vidim televizor. Dobar, dobar. Dobro, nisam da nikada da nisam. Kako sam brzo za pola pika došao. E, ovdje treba da je tebe. Ovakvim kućicama se obično nalazi na primjer TV. Sad sam to eksperimentaš. A jao, ja nemam dovoljno materijala. Ovo sam zelo znam. Nema TV-a, nema chest-a, wow. Mislim da imam ove Minecraft. Nopo, ovo nije tu kuća, to je sigurno. Ali ovo ovdje jeste. Ja nema TV-a. Ne, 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 ne. Wow, šta se desilo s mapom. Nema veze. Dakle, nismo uspjeli da bi imali TV.
ubili smo se pre toga. Šta ćeš. I ovo čudno nam iskočilo. Idemo na narednu rundu. Imamo nekog ova. Samo pjesu. Da, nisu više imao ovaj šok zapravo. I ovaj. Ha, nije nešto. Okej. Okay. Sad čekamo najgluplju stvar na svijetu, to je ovo ovdje. Okej, okay, učitalo se. Najbolje oružje. Uze. Šotka. What the? Kada se dešava, počelo da mi trza. Inači, prema slajva je odličan. I sve je dobro, ne trza meni ništa. Na live mi pišu nek ne trza. Vada se okej. Okay. Ja ne mogu vjerovati da se bomba tije. Znači on trsa, gledajte njega. Ok, evo sad ja nasipali. Dakle, pokazat sam kuglu na polar piku. Sada imam da vam pokušam neki od jednostavnog televizora. Samo kad bi sjetio gdje se nalazi televizor. Negdje ovdje u toplotnom delu inače. E, aha, prvi se sam da se nalazi imamo TV-a. Na ovom ovdje čudu. Dobro, ima test, ima test. Ne, ne, ne! Ja ne mogu da verujem, išao sam na levo sve vrijeme, ali mi on skočio desno. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem, dakle stvarno ono. Al ne mogu da vjerujem. XD. Ništa, idemo u narodnu rundu opet. Zaboravit ćemo da se ovo desilo. Dakle, igra se zgličala, mene bacila. Nisim ja skočio. Nisim ja se skočio, ali me ona zbacila. Ko je sad noob? Pa će off i do noob. U imenu ti piše. I noob se piše sa N-O-O-B, a ne noob. Koji je ovo pik? Zato ga nisam vidio. Nešto tamo, nešto vamo. Uj. Ok, dobro. Sada, neću se zesnem. Gdje ima TV? Vjerojatno ono je tamo male kutice. Gdje si pošao? Ajde. Imam prozor neki, ne vidim. Nema TV! Blizim kad ono, idem to toliko samo da bi došlo do nečega i toga nema tu. Znam, šta znaš? Ja znam ti nešto znaš, ali ne znam šta ti znaš. Snajper. Konačno. Skoči, brate, mili više. Gađi me. Vam. Tamo.
Vidite ovu rotaciju. Prebliži se. Ovo sam bio, sam se vrtim u krug. Ne. Malo da trubim. Ne, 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 opet, ne, opet, gas, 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 gas! Ne, opet! Ja ne mogu da verujem. Dakle, ja ne mogu da verujem. Koliko sreće moraš da imaš da dva puta umreš od fall damage-a, ali ovo nije bio fall damage, ovo sam izletao iz mape. Ljudi, ništa, ovo kao za 4 sata ja imam vama da pokažem taj auto. Koji bre auto ima TV. Ja ne mogu dalje da vjerujem. Sada trči i ne padaj. Ali po volji. Došto bi umro. Zašto oni trzaju? Ne znam na live-u trzaju, a meni trzaju. Okej, dobro, sad se vraćamo. Da vidim da li da sam bio pravo da vamo ima, kako se zove, TV. Sad samo polako. Vamo česta nema. Jedan čest je dole, tako vidim polako, polako. Ovako, napred, nemoj sad da mi štekaš. Nema TV-a, nema česte, ja ne mogu da verujem. Brzo, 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 nošao neko snajpa u glavu. Imam balone, koji su opet plavi sada. Televizor, šta si to ti rekao? Ovo nije televizor. Ajde kreni, nema sad da mi šteka. Ne znam zašto nije on mi počeo da šteka. Onak nešto. Još nečega. Ti mene zezaš! Šta je ovo? Drž se na tome i ne mriti se. Šta se ovdje dešava? Ne udavljava. Skoči više jedan put! Dakle, neće da radi ni ono što ja kažem. Ako ja mu kažem skoči, ovo neće da skoči. Gledaj, sad počnem malo idu nazad. Šta je ovo? Dakle... Dobro. Dobro. Wow. Daj mi to. Daj mi to. Kako sam... da, osam.
imaš li nije kvar. Da, šteka mi. Klikćio sam ja, neće da pucaš, šteka mi. Evo, sad ima još da ti kaže tačno koliki mi je ping. Idem na sajt. Pričajte samo sekundu, dakle kaže to je ping. E pa sad ćemo da vidimo koliki mi je ping. Za sajt čita. Ok, evo ga, sad smo na sajtu. I upalimo ovo. Da vidimo ping. Ping, ping, ajde pong više, 176, jako puno, i zašto je internet tako slabo? Vata, zašto je tako slabo jednom? Mislim, znam da streamom i igram igru, ali zašto je ovo slabije? Nemam pojma, ne vezam. Ne, jedan gledalac manji. Nope. Ha. A ping nije velik, imao sam jednom ping 2000 i nešto, na starom internetu. Gledajte vi ovu facu, gledajte vi te oči. Ja ne znam šta, ja moram da vam pokušam taj TV, ali zaboravio sam gdje se televizor nalaze. Jer sve se nalaze svuda, bukvalno, ali ono, ima ih kad ti ne trebaju, a samo odjednom ih nema kad ti trebaju. Ok, dakle, neću ovog puta opet da istakli prvi, pošto to se shvati da je, da me je zezve. I ne znam da li vi vidite kako šteka, dakle, ide, ide i samo sad na sekundu. Sam čudno. Ali povoli. Povoli. Da zapravimo zraču. Pravimo ovako. Ćemo da pustimo ovo ovde. A i ovo ovde. I ovo ovde u tiltedu ih ima puno. Pa naravno. Nas je već za 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4, 3, 2, 1, 0. Meta ispaljena. Ok, dobro, polako. Gledaj stavu dati, dakle štekne u sekundi. Daj moje, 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 moje! Daj ne. Uuu, leđu, leđu, leđu. Hoće samo leđu pištolj. Ima na stepnicama vrata. Pazi, imam dva ova pištolja. I odliče se. Da, naravno. Ajde, polako. Dobro, smešni ovo. Ok, obali smo ovaj... Zajemo boksove challenge. Mrzim te čovam želom kao na 7 različitih lokacija, dakle ono... A na jednom lokaciji ih imam preko 50 ovih jednom boksom. Evo ga TV! Dakle, water warning. 4 sekunde, dobro, 8 sati i 11 minuta i 0 sekundi. 8 sati, 10 minuta i 57 sekundi. Dakle, to je čini mi se do dodavanja novog onog... dela. Da to radi kao sat, razumete? Trenutno se napunilo 12 i 9, ali sat kao koji radi unazad. Ima da otopi to.
Tako što sam to pokazao da vidimo šta još ima. Da nije se izgubilo. Možda bude bio na VV, možda. Aaaa, mrzim, mislim ja stimam oko 7. To je za 8 sati i 10 minuta. Aaaa, to znači, ako se to tačno izračuna, to je od... U 8 sati tačno ima da se to desi. Dakle, ja ću stream biti negdje u pola 8, nadam se, dakle... Ne držite me za reč, ovo kažem možda. Da imamo šta ima tačno da se desi. I tada ćemo možda dobro se zaštitamo. Samo ti da sada vidite ovaj tek. Dakle, ne pitaći ovdje samo tu. Kad je napravljali tegni zid. Ovdje ja sakrem u između, ovako ne možem nikom ništa. Prizavimo, ću kruzor skočiti. Ok, postoji za ovo. I sad bolj da gledamo svuda. Nije tu ni. Dobro. Ahi trip. Sam, ovako. Gledam gore, gledam dole. Nema, nema. Nema, a verovatno ne vidim da ima puno ljudi gdje to ulaze. Dakle, ne ide ovdje. No, nije tu. Nije tu. Trap Hunter. Ajde. Dobro. Ajde mi reci koliko ovo čudo ima spratova, ideje on tu postavio. Ma nije briga, kad su mi stavite za mnom.
Wow, koliko bagu ja ne gledam. Da, jel se začutimo sve do ovakvog videa, da znate ono... To već kad se znam koliko je zemljeno da se ne slikam ili kad nešto ovako radi. Ok, skatim tamo. Ne, ne! Igro! Nije fora igro. Nije malo. Jedna šansa. Jedan pokušaj. Što si imao kliknu upravo? Sam gdje jako otvori vrat. Neee! Šta mi je danas? Dakle, ja sam ne znam, ne mogu da ih pogodim. Ja sam, ne znam, mrzim da ih pogodim. Okej. Pokao sam ovo, ajmo opet da vidimo šta je to na pola pita zapravo. Ne znam da vam kako loš epizod, evo sad ima napišem grozno lajk. Evo ljudi, dakle, upravo sam na lajku napisao Fortnite, ledna lopta, live, najgori live. Ha, ne smij se ti. Ha. Znaš šta, ovaj live ima traje 30 minuta, nije me briga. Dakle, traće 30 minuta, zato što, što da ne. Jel, nije tako veliki event. Wow, ovo mi se osviđa. Pazam se da udari i onda napravi šok i onda zzzzzz i smije još 10 pritom. Pogledaj, ti mi udaš. Okej, samo mir. Dakle, moja teorija je da se sad puni za pola. Sad kada pola dotekne ovo vrijeme, sad se napuni za jednu pipetinu. Treba koje napunim na jednu četvrtinu. Mislim od nule za jednu četvrtinu kako god. Ne, ali se pokazat ću sad. A ja ću ako ga dotaknete s avionom, avion se zamrzne. Pokazat ću vam to, neka traja 35 minuta, šta je. Gledajte. Vidite ove delove, dakle, to veliko mislim tim da su ti timeri. Ili možda ovo malo, kako god, dakle, ovo treba malo bi da predstavim neku vrstu sapa. Sada što mi se znači bi ja to dotakao. Dakle, Ice King jeste tu. Da, još da dobro vidim, ali sad mi je to, sad mi je to nisam vidio. Ništa, dakle, ovo sam se bukvalno ono odbacio. Gde ima aviona. Tako što. Sad ovo je bit. Sam polako. Da se li oni. A evo ga, sad spavljamo. Ide tre. Uuu, jao ljuga, što sam ovo pre dobro radio.
Dakle, ovako uđite nešto od metala. Stavite ovdje. I tu postavite trepnjače. Ali nemam dovoljno trepova za sve to. Tako da to neće, postaviti ga neko pametno mjesto. Ajde vi. Wow, gled, dakle, bukvalno mi trza. Ovo neću. I sad ćemo napokrećem također šta se desi. I zašto trza to toliko? E, sad ima ga dotaknemo sa ovdje. Ovo što se stavi i pali. Dakle, ja sam otporni na udare, to možemo i imamo rano. Ali to ovaj smo svi se rješao. E sad, šta se desi ako piknemo? Šta bre? Zašto sad neće? Još kada piknemo, gdje se ovako da stane motor, da, ali da se zamestimo. To sam ga budemo zamestiti. I sad idemo da piknemo. To što ovo podijelo zapravo. Zabi se u njega. Ajde, idem samo malo gore. Ne, daj gas. Njih se gore. Obrušavaj naka dole. Ide, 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 ide. Tako blizu. Idemo se rešenom. Stalni okret. Dobro, taj. Nakon dole, ajde. Okej. Ja putim. Ko me više puca? Zadate, a? Uuu, osvijete mi žena. Sad kada putim ti ja prijatno. Da, trebalo bi također ima neke veze s onim jajima. Zaboravim da se vam ste jaja. Ovdje mi prvo se vam ste jaja. Pa nema heal. Ovo treba će ove manje. Absolutno nisu se je. Ne znam da je snala sa jaje, ljudi, mrzim više s nje, ne znam zašto. Tako da, to je bilo to što si išao u live-a. Pokazao sam ovo, šta gotovo bilo i dalje. Dakle, Ice King se zamrznuo, ili je zamrznut. Mislim, zamrznut jeste, ali da li se sam zamrznuo ili ga je neko zamrznuo ili to, ne znamo. Ne, baci još. Niko ništa ne piše u komentarima. I pa da, to je bilo to, on je timer otkucao. Možda bude naredni live u vreme kada otkuca. To je za 8 sat. Tako da vidimo se danas ili sutra. Pošto je subota i nedelja, by the way. Tako da, da, to je bilo to što se tiče ovog live-a i čao.